Duško Radović, vreme da ga pomenemo, jutro je i red je. Smislio je i predložio. Decu treba buditi pričama, i to tačno u 7. Naravno, priče moraju da budu izuzetno dobre, kvalitetne. I tako je Radio Beograd preuzeo na sebe ulogu da decu budi, da se deci govori, da se roditeljima pomaže. Već 6 decenija, za nedelju dana, 21. aprila, na Radio Beogradu će biti premijera emisije Razgovori prve vrste. Emisija je u okviru projekta Kreativne Evrope, deo serijala Familiologija. Sa nama je autor i voditelj, moja koleginica Vesna Butić-Ćorović, novinar i dečiji pisac. Veoma kolegijalna, što je ovako poranila. Dobro jutro, Vesna. Dobro jutro, Danko. Razgovori prve vrste, susret treće vrste. Ima li neke veze? Ima. Ima, jer je svako dete svemir iz početka. Ovo je, kao što si rekao, u okviru Kreativne Evrope, jedan od projekata kolegi iz dramske i muzičke u radiju rade isto to, odnosno slične emisije. Mene je korona malo pomela, jer kad smo se dogovarali, trebalo je neki drugi, imala sam neki drugi koncept, međutim, kako se pojavila korona, ja sam morala u hodu da to menjam. Srećom, imam jednu divnu mamu, Maju Radović, saradnicu, koja je pisala Mamin dnevnik. I onda se rodio Vidak. Aha. Vidak se rodio... Njen sin? Jes, drugi sin. Dobro. Koji se rodio negde možda 2 meseca posle početka korone zvaničnom kod nas. I onda je meni Maja na 15-20 dana, mesec dana slala telefonske zapise tih njihovih razgovora. I to je trajalo, Vidak, ja mislim da još nije razgovetno prepričao. Međutim, ta priča je fenomenalna. Mislim da će se naši tonci, naši dizajneri zvuka namrštiti na telefonske zapise, ali to nikad ne biste dobili ni na jednom drugom mestu. To je jedna kuća. Druga kuća je Marinina i Đurđina, koje igraju medveda kralja igračaka i robota koji je dobio Vida kad se rodio. One su odglumile taj literarni deo u emisiji. I treća kuća je moja. Uz pomoć Matije Vutrića, ja sam izmontirala sve ovo. Opet će se dizajneri zvuka namrštiti, ali ovo je kućna priča. Korona proizvodnja. Jeste. Homemade, iako to nije popularno danas. Treba se snaći i prilagoditi, ili tako? Jeste, jeste. I onda se izrodi ovako nešto lepo. Nismo pomenuli tate, imali ih... Pojavljaju se tata malo. Pojavljaju se tata, ali ono što je najzanimljivije, pojavljuje se glavni junak do Videkovog rođenja, Vukman, koji ima oko 4 godine i koji na kraju emisije pita mamu koga više voli. Može li se to meriti? Pa, oni koji budu slušali iduće srede emisiju, čuće. Stvarno je izuzetna i ja sam zahvalna svim mamama i svoj deci, koliko god godine imaju, i tatama, naravno. Tata je najzanimljiviji kad se raduje iz sve snage. Tata Radović, koji se raduje. Tate obično ne znaju šta će s tako malim bebama. Treba im vremena malo da se opuste i da uđu. Znaš, ponekad se boje beba i gledaju kao, bebe, jesu čudo. Ko si ti mali čoveče? Jeste. Ali hajde, predlažem da čuju i naši gledalci da vide ovaj deo emisije. Odmah odgovori, ko si i šta tražiš u dečoj sobi? Ja sam robot. Pa, šta hoćeš? Neću nešto, ja sam poklon, ja sam ovde za bebu, Vidaka. Ne, ja sam ovde za Vidaka, kao što sam bio i za njegovog starijeg brata Vukmana, i mamu Maju, i Majinu mamu, i Majine mame tatu. Ja sam, dakle, veliki plišani medved. Mali ljudi, velike duše. Sada nas uče radoznalosti, ako smo zaboravili. Jeste. Znaš, ja radim 38 godina sa decom. Radim i sa odraslima, ali iznova se radujem. Ovo zvuči kao fraza, ali nije fraza. Meni je ta... Deca iznova dovedu u stanje radoznalosti. Dovedi me
do toga da učim i sa ovoliko iskustva i sa ovoliko godina da nešto novo učim, da ih upoznajem. Upravo ono što si rekao, ko si ti čoveče? I onda upoznaješ dete, a ono ti pomaže. Samo treba da ga... To je glavni problem što mi ne slušamo dovoljno decu. Ne slušamo ni ljude, ali to je sad već neka druga priča. To je njihova stvar, ali... Ali kada je tu radoznalost, onda možemo da računamo i na kreativnost, zato je tu i kreativna Evropa. Kreativna Evropa ima divnih projekata i stvari je dragoceno što su se ljudi u Evropi, a sve se centralno mesto je Slovenija, odnosno Ljubljana, da su odlučili da se posvete deci, jer to, iako se iznova svakog dana rađe novo dete, svako je zapis za sebe. Ovu priliku kada govorimo o kreativnosti možemo da iskoristimo i da ponovimo da je otvoren konkurs za kratku priču. Jeste. Kako mora da bude i tehnički do kada traje, do kada je otvoren? Jedina novina u odnosu na ove 19. godina je što se od ove godine konkurs, jako sam srećna zbog toga, zove Jelena Bilbija Lapčević po našoj prvoj spikerke Radio Beograda. Ona je čuvana koji kaže ovde Radio Beograd. Jelena ne samo što je bila prva spikerka, već je ona i divna priče i knjige za decu pisala. Ne znam šta će se po Jeleni zvati, ali naš konkurs sigurno hoće, tako da on je otvoren, traje do 15. maja. Do 2000 kompjuterskih znakova treba da bude priča napisana. Priče pišu odrasli, ne deca. Znači, ovo nije konkurs za decu. I mislim da si ti bio domaćin kad smo prošle godine Nikola Rakočević i ja bili kod tebe u gostima. On je i ove godine predsjednik žirija, tako da jedva čekamo da nam pošaljete priče. Da bude pametna i zabavna, kratka. Jeste, važno da bude kratka i da bude priča. E sad, vidjet ćemo kakve će uspehe postići oni koji pošli. Radujemo se novim pričama i novim iskustvima.